Domaćice kažu da je ručak uvek spreman kada u kući ima jaja. Znalo se da su najkvalitetnija za tortu sa oznakom S i da postoji 7 klasa od čega zavisi i cena. Od nove godine važi i novi pravilnik. Šta se sada menja za nas potrošače, saznaćemo od Dušana Ljuštine, šefa Odseka veterinarske inspekcije Beograda pri Ministarstvu poljoprivrede. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Evo, od 1. januara novi pravilnik. Šta nam donosi i šta menja? Kako ste rekli, znači novi pravilnik je stupio na snagu, on je donet još prošle godine u februaru, pa je trebao da se primenjuje od juna. Pomerili smo ga iz određenih razloga da bi proizvođači jaja nabavili potrebnu opremu za obeležavanje i sad je konačno od 1. januara na snazi. Svi su koji se bave proizvodnjom, prometom, prodajom i oni koji kontrolišu su u obavezi da se pridržavaju pravilnika. Da li su svi nabavili te mašine o kojima govorite? Imate li taj podatak? Kako sam rekao, bili su u obavezi. Da, bili su u obavezi i rok je upravo produžen za 6 meseci da bi nabavili opremu. I na koji način sada ove mašine obeležavaju jaja i šta mora jaje da sadrži i šta mora da stoji na deklaraciji? Znači, ono što je novina, na svakom jaju mora da se nađe takozvani proizvođački kod. Znači, na svakom jaju, u grupnom pakovanju, na svakom jaju mora da bude proizvođački kod. On sadrži određene podatke koji govore o državi, o zemlji porekla. Za Srbiju je to RS znak, skraćeni. Zatim govori o načinu uzgoja, koka nosilja. Brojčano se obeležava, jer znači imamo više načina kako se koke nosilje gaje. Označavaju se brojevima od 0 do 3, znači 0, 1, 2, 3. Ako možete samo da nam detaljno kažete, pošto će kupci sutra ući recimo u prodavnicu i neće znati šta znači 0, 1, 2, 3. Znači 0 znači da su jaja potiču od kokica koje se hrane organski, znači radi se o organskoj proizvodnji. 1 je slobodan uzgoj, 2 je podni sistem gajenja i 3 je kavezni sistem gajenja koka nosi. Sa druge strane, bilo je 7 klasa, sada postoji samo 2, A i B. Sada postoji klasa A i klasa B. U prodaji se može naći klasa A, klasa B je samo za industrijsku proizvodnju. Ono što se sada može kupiti su jaja koja nisu obeležena. Da, još uvek jaja koja su iznešena na tržište pre praznika. U decembru mesecu. Ona su još uvek u proizvodnji i nisu obeležena prema novom pravilu. A do kada će smeti da se prodaju tako, neobeležena? Znači, od 1. januara rok trajanja ovih jaja 28 dana i posle 28. januara će sva jaja morati biti obeležena po novom pravilu. I ako kupac dođe u prodavnicu, vidi jaje koje nije obeleženo, kako treba da reaguje? Ili ako mu oznaka nije jasna i njemu nije jasno, da li ima pravo da vrati prodavcu? Naravno, može znači da vrati prodavcu, može da podnese prijavu u veterinarskoj inspekciji na naše dežurne telefone i mi ćemo se uključiti. A kakve su kazne za proizvođača u slučaju da ne... Prvo vreme ćemo nalagati da se takva jaja povuku, pa ćemo posle oni koji se ne budu pridržavali snosiće i zakonske postupke. To važi za individualne proizvođače i za velike? Ne, ovaj pravilnik izuzima znači male proizvođače jaja. Male proizvođače jaja koji direktno prodaju ili na lokalnoj pijaci ili prodaju svojim komšijama. I tu se radi o nekoj brojci na nedeljnom nivou do 500 komada. Oni koji proizvode znači do 500 komada jaja, oni su izuzeti od ovog pravilnika. A kako ćemo onda znati da li donosi određeni kvalitet ili moramo da verujemo proizvođačima? Znači, kako sam rekao, to su proizvođači koji proizvode male količine i oni prodaju direktno krajnjem potrošaču. Ali obično ljudi kažu ja kupujem domaće jaja od proverene osobe. Pa da, tako se i dešava jer tako i kupuju. Dobro, da li će jaja poskupiti? Ja to ne znam, pretpostavljam. Da li, u smislu da li ovo sada nešto menja, jer i proizvođači i farmeri se žale da je i ta cena mašina skupa, rekli smo da smo produžili rok. Da, svakako će biti izloženi određenim troškovima i verovatno će to uticati na cenu. Sad kako, koliko, ja to ne mogu da kažem. Saznaćemo uskoro. Tako je. Hvala vam najljepše na razgovoru. Molim, prijatno.